čestitke ekipi Spartaka za van serijsku igru, ovako, realno. Nama je ovo ubedljiv poraz, jedan veliki šamar, ali mislim ekipa koja će to da prežvaće, preboli i da već od naredne nedelje bude potpuno drugačija. Imali smo te neke probleme, ali to je već i za nas, tako da nastavljamo da radimo. Ranije smo, ja u najavi rekao, baš jako dobro, međutim radimo nekako dana, sam mnogo toga izdešavao. Sa ovakvom ekipom igrati bez energije je jako teško, nama je to falilo. Čestitke momcima koji su bez treninga